ali ja zaista smatram da je taj broj mnogo veći s obzirom da mi imamo organizovano dovoženje dece iz drugih gradova, opština iz ovog dela Srbije i da zarad neke lake zarade na ulici su ta deca eksploatisana. Ono što ćemo mi raditi je upravo komunikacija sa biološkim roditeljima ili starateljima ove dece, jer zanemarivanje dece je i krivično delo po zakonu o porodici. Negde oko, znate kako, oni dolaze i odlaze. U proseku imamo od 25 do 30 dece koje se na par sati, kako da kažem, sklanjaju sa ulice i dolaze u Romski kulturni centar. Moram da naglasim da smo obezbedili i obrok za ovu decu. Društveno odgovorne pekare, Unija pekara je obezbedila i taj neki tu neku užinu za ovu decu, ali ne možete vi da ih zadržite, ne možete na silu da ih tu smestite. To su deca koja dobijaju adekvatnu podršku u Romskom kulturnom centru, prvo edukativnu, što je jako važno, priprema za uključivanje u obrazovni sistem. Takođe je jako važno ovoj deci uključiti ih u sistem zdravstvene zaštite, jer većina od te dece nemaju čak ni lična dokumenta, niti su evidentirana u domu zdravlja kod svog odabranog lekara pedijatra.